Uvaženi predstavnici medija, hvala vam što ste došli na ovu konferenciju za štampu Srpske koalicije NADA koju čine Nova demokratska stranka Srbije i Pokret obnove Kraljevine Srbije. I mi smo sazvali ovu konferenciju da bismo još jednom istakli činjenicu da je naša zemlja u dubokoj političkoj krizi, ali da je zaista u dubokoj političkoj krizi. Ona se ogleda u sve gorem stanju demokratije i ovi najavljeni izbori u Beogradu i uslovi koji su nepostojeći za fer i demokratske izbore, o tome možda ponajbolje svedoči, o tome će nešto više reći Vojislav Mihajlović. A suštinski je ta kriza, pored činjenice da Srpska napredna stranka u svojoj suštini biti jedna nasilnička organizacija koja nema nikakvog sluha za demokratiju, demokratsku praksu i demokratske procedure, u suštini je sve to posledica jedne katastrofalne kosovske politike i sloma kosovske politike i zapravo privida koji Aleksandar Vučić pravi, a taj privid glasi da je on patriota i da je Srpska napredna stranka patriotska stranka. Ne, njihov patriotizam je lažni patriotizam, fasadni patriotizam, kič patriotizam. I zapravo tragedija njihova i naša je da su oni svojom kosovskom politikom doveli do toga da su konačno priznali secesiju naše južne pokrajine. To priznanje se desilo evo više od godinu dana prihvatanjem francusko-nemačkog, a potom i Ohridskog sporazuma. I ovih nedelja proteklih vidimo prve rezultate te srpske kapitulacije. Mi smo imali ukidanje dinara u našoj južnoj pokrajini, pa je rezultat toga da naši građani, dakle srpski narod na Kosovu i Metohiji, mora da ide do centralne Srbije, prelazivši administrativnu liniju, do ovih kontejnera poštanske štedionice. Dakle, ovo je slika i prilika i ovo su rezultati kosovske politike Aleksandra Vučića i SNS-a. Daleko smo od onih 5-0, sećate se od pre 7-8-10 godina 5-0 za Srbiju, mislim da je Marko Đurić pominjao tih 5-0, ovo je sve samo nije 5-0, a nakon toga, naravno, simbolika je uvek bitna, ali ovo nije samo pitanje simbolike, nego prosto i praktične promene stanja na terenu. To je ova saobraćajna signalizacija gde se srpski jezik gubi na severu pokrajine, gde na albanskom, šiptarskom, dakle, jeziku se stavljaju table sa imenima srpskih naselja, Leposavić, Banska i da ne nabrajam dalje. Potpuni slom. I pošto taj slom i ta protivustavna i antidržavna politika koju vodi Aleksandar Vučić i vlada Republike Srbije, ponavljam, protivustavna i antidržavna, moraju da se prikriju. Zato, između ostalog, imate stanje u medijima koje je katastrofalno i zato imate pritisak na birače i zato imate golu borbu za opstanak na vlasti, jer ova politika i za ovu politiku neko mora da snosi odgovornost. Ta odgovornost je istorijska, ona je i politička, ali je i krivično-pravna. Što se Kosova i Metohije tiče, i time završam, a onda će Voja Mihajlović nastaviti u vezi sa tim pitanjima demokratije ili ti odsustva iste. Prva stvar koju će nova vlada morati da uradi, nova vlast kad dođe do promene ove štetočinske vlasti, jeste da se proglasi okupacija dela teritorije i ta okupacija će trajati sve dok se rezolucija 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, koja je na snazi i koja, da vas podsjetim, sve jeste pravno obavezujuća za sve aktere međunarodnih odnosa, dok se ona ne bude u potpunosti poštovala, a ona štiti teritorijalnu celovitost naše zemlje i predviđa čak povratak srpskih snaga bezbednosti u našu južnu pokrajinu. Dakle, dok se ona ne bude poštovala, proglašenje okupacije mora da se desi i taj proglas mora biti na snazi do samog kraja. Ja time završavam. Ako više nemate problema sa tonom, Voja Mihajlović može odmah da preuzme reč. Ako je potrebno, sačekat će malo, napravit ćemo pauzu, pa Voja može da nastavi. Može. Dame i gospodo novinari, ja ću govoriti o našim delanjima koje će se odnositi na budući izbore u Beogradu. Mi se nadamo da će oni biti raspisani za 2. juni, ali ono što možemo već danas da vidimo, to je da ova vlast ne odustaje od manipulacije i krađe, što je činila i prošlih izbora. Krećemo od činjenice izbora 17. decembra 2023. godine, kada su naprednjaci evidentno izgubili izbore, ali što je još strašnije za odnose u Srbiji, produbili krizu time što su uhvaćeni u krađi, i to velikoj krađi izbora u Beogradu. Pretpostavka je da je to činjeno i u čitavoj Srbiji, ali u Beogradu to je bilo očito i postoji mnogo dokaza koji to pokazuju.
Danas imamo situaciju sličnu, već izlaze mnoge slike gde premeštaju ljude iz Male Krsne. Neki dan sam obavešten iz Vojvodine, gde čak zloupotrebljavaju socijalne službe koje ucenjuju jadne ljude koji primaju socijalnu pomoć kako bi se prebacili na fiktivne adrese u Beogradu. Ubeđen sam da izbore u Beogradu ne mogu dobiti, koalicija NADA će se zaista boriti svim sredstvima, svim zakonskim mogućim sredstvima, kako u parlamentu, tako i na ulici, tako u narušenim institucijama koji su nam dostupne, tako u medijima koji su nam malo dostupni, da se upravo izborimo za uslove koji bi bili minimum da ovi izbori prođu u nekom ravnopravnoj borbi. A to, kad kažem uslovi, za nas je da se jedna mešovita komisija koja bi bila sačinjena od eksperata, znači od stranačkih predstavnika i od društvenih ovih nevladinih organizacija, u stvari bila koja bi učestvovala u kontrolisanju, čišćenju i ustanovljenju pravog spiska birača, jer ne možemo dozvoliti više da fiktivne adrese i ljudi koji nisu iz Beograda učestvuju u biranju vlasti u Beogradu. Podsjetiću vas da su bile prijavljeni na trafo stanice, da u malim stanovima od 30 i nešto kvadrata je bio prijavljeno po 30 i više birača, i ono što je očito bilo da nisu mogli jednostavno da znaju nigde njihovo biračko mesto, već su ih razvozili i vraćali na mesto, a to je jedan, kako su ga nazvali, politički izborni turizam, koji zaista, ja ne znam da u Evropi postoji takva zemlja. Budite ubeđeni da koalicija NADA će učiniti sve da ovi izbori budu dobijeni, da Beograđani dobiju svoje predstavnike, i u to možemo biti sigurni kad nova vlast bude stupila u Beogradu na tron, da će odnosi biti sasvim drugačiji, da će i mediji biti drugačiji i gde će prestonica biti vođena od stručnih, odgovornih i poštenih ljudi. Hvala. Kakva je vaša strategija danas za sednicu Skupštine? Da li ćete, to jest, pretpostavljam da nećete podržati Anu Brnabić, zašto, i da li ćete delegirati nekog od vaših predstavnika da budu potpredsednici? Hvala. Pa, mi ćemo ući u salu. Dobro ste primetili, i već se to unapred zna, da nećemo učestvovati u biranju ljudi koji zaista ni svojim pređašnjim radom, ni svojom biografijom ne zaslužuju da budu na tako visokim mestima kao što je predsednik Narodne skupštine. I ono što ćemo sigurno izneti kritiku, da ova naprednjačka vlast nije mogla zaista da predloži goru kandidatkinju, jer ako je išta pokazalo u prethodnom radu, da nema tolerancije ni prema kome. Kada je gostovala u Skupštini, ponašala se i primitivno i psovački, i to jasno govori da nije da vodi neku mesnu zajednicu, a ne Narodnu Skupštinu Srbije. U prošlom sazivu koalicije NADA je zahtevala vanrednu sednicu za Kosovo i Metohiju. Da li ćete i sad zahtevati, pošto vam Orlić nije tada ispunio ono obećanje, pregazio obećanje koje da? Pa dobro, držanje reči nije jača strana ni Aleksandra Vučića, ni režima koje je stvorio. Njima je laž sredstvo političke komunikacije i legitimno sredstvo političke borbe i političkog angažmana. Ja ni tad nisam puno verovao u to obećanje, ali neke kolege iz tadašnje desne opozicije su na neki način uticale na to da se oslonimo na to obećanje. Ispostavilo se obećanje ludom radovanje, kako se kaže u narodu. Insistirat ćemo na toj sednici, naravno, jer je to
pa ali zaista najvažnije državno pitanje, sudbonosno pitanje za ovaj narod, ali ima nešto pre toga. I nadovezat ću se i na pitanje vaše kolege pređašnje. Dakle, današnja sednica neće desiti ništa epohalno, osim te tužne činjenice će Ana Brnabić danas ili sutra, u odnosu na to kako se bude rasprava razvijala, biti izabrana za predsjednicu Narodne skupštine, što, reče Voja Mihajlović, nije nešto što bilo koga može u zemlji da raduje, jer mislimo da nije dostojna uopšte te funkcije, niti bilo koje drugi. Ali neće se mimo toga ništa epohalno desiti, danas je centar političke borbe, a ja ću biti potpuno otvoren i političke budućnosti ove zemlje, van Skupštine, dakle borba se vodi za beogradske izbore, za izborne uslove i za minimum demokratije. Ako opozicija, i tu mislim na sve nas koji čine danas parlamentarnu opoziciju u ovoj zemlji, ne pokaže dovoljno jedinstvo i odlučnost koja je potrebna, plašim se da ćemo zaista proklizati u nešto što je više nego autoritarni režim i da će biti svakim danom sve teže iz takve situacije izaći. Dakle, ovo su sudbonosna vremena, vode se van ove skupštine trenutno, mi ćemo sve to reći i danas na zasedanju i kad u pitanju krađa izbora i opšte ta vrsta potpuno skoro pa diktatorskog ponašanja ove vlasti, ali će zapravo u narednim nedeljama se odigrati ona glavna bitka ili ćemo doći do tih iole pristojnih i poštenih uslova za održavanje lokalnih izbora prvenstveno u Beogradu i onda će na tim izborima SNS i SPS svakako izgubiti vlast koju ni sada na ovim izborima 17. decembra nisu uspjele da sačuvaju, ili će se vlast oglušiti na zahteve opozicije da sednemo za sto i razgovaramo kako tehnički doći do tih boljih uslova i onda se plašim da ćemo koristiti i sva druga van institucionalna sredstva. Da li ćemo u tome uspjeti, ponavljam, zavisi isključivo od jedinstva i odlučnosti opozicije, a da budem i sasvim otvoren, zavisi će delimično od građana, jer borba za normalne, demokratske, fair, poštene uslove nije borba samo koja se tiče nas, mi svi imamo neke poslove od kojih živimo koji nisu u politici i ne zavisimo od politike, to je borba koja treba se tiče čitavog naroda i svih građana ove zemlje, jer u krajnjem ishodu kradu vaše, to jest naše glasove. Ako nekom to ne smeta, u redu, onda što sam ja rekao više puta javno, hajde da ukinemo opšte izbore, da se proglasi Aleksandar Vučić za maršala, verovatno negde on ima tu želju, pa da znamo barem na čemu smo. Ja mislim da bi to bilo pogubno i zato će ta borba biti zajednička i zato mislim da u toj borbi Srbija, njen narod i njeni građani moraju da pobede ovaj korumpirani i krajnje štetočinski režim koji je Aleksandar Vučić stvorio. Dobar dan, poštovanje, pitanje za gospodina Mihajlovića, Nemanja Milošević. Nemanja Milošević, Univerzum HD Media, pitanje za gospodina Mihajlovića. Nije li vas sramota zbog onoga što ste uradili malo pre? Stali ste ispred medija i rekli ste, imate vi vašu zvezdu, pa slikajte. Stali ste u momentu kada je ulazila premijer... Čekajte, ne čujem. Ne čujem vas, kažete, nešto je odzvanja, kažete, ponovno. Moje poštovanje, Nemanja Milošević, Univerzum HD Media. Da li osjećate sramotu zbog onoga što ste uradili malo čas u momentu kada je Ana Brnabić ulazila u Republički parlament? Vi i vaše kolege ste ovde govorili o opstrukciji medija. Kako se zove ono što ste vi uradili malo čas kada ste stali ispred medija i rekli imate vi vašu zvezdu, pa slikajte? Kako se to zove? Da li osjećate sramotu zbog onoga što ste uradili? I da li ste vi dostojni ovog parlamenta ako se na taj način ponašate prema medijima? Hvala. Ba, vidite, zaista ja mislim da ste vi jedini novinar koji ćete to danas pitati. Jer vaše pitanje je, da ne kažem, tendenciozno i ne treba mnogo pameti da bi znali za koga navijate. Ništa ja ružno nisam rekao, niti nismo ni videli ko dolazi i nisam ni video da je to Ana Brnabić, ali pošto je vaše interesovanje bilo tako vidno, usmereno iza naših leđa, ja sam tačno rekao imate vi vašu zvezdu, pa ja ću se skloniti. I šta je tu ružno, ali vi bi hteli da predstavite da je to ružno, nedostojno, jer za vas je Ana Brnabić možda i najbolji kandidat koga ste vi videli u poslednjih deceniju dve. Ali dobro, dobro, vi imate pravo na vaše simpatije i ja vam ništa ne zameram, a to što ste usamljeni, to o tome vi razmislite. E, dobar dan, još samo jedno pitanje. Jelena Kikić, Televizija Nova. Samo jedno pitanje tiče se beogradskih izbora. Spomenuli ste
borbu za bolje uslove, jel ona fokusirana na institucije i da se institucije nateraju da reaguju ili na taj dogovor sa vlašću, odnosno da sednemo za sto pa da razgovaramo? Znači, šta je fokus? Vidite, jedno i drugo će biti naše postupanje. Znači, bit će upućen dopis vlastima da zaista pozovu na jedan razgovor, ako je moguće, o razumnim nekim minimalnim uslovima, kao što je rečeno, normalno. To je, uzdamo se i u deo pritiska međunarodne zajednice, a mislim da je, kako je i Miloš Jovanović govorio, zaista da je jedna kriza koju i vlast osjeća. Znači, ako je i njima stalo da rešavamo ovu krizu, mi moramo izaći na jedan način razgovora kroz institucije. Ali sam rekao da ćemo upotrebiti sva zakonom dozvoljena sredstva i van institucijalna. Ako to ne bude moguće, a da dopunim, za nas su minimum tih uslovi, znači čisti spiskovi, ali sa jednom mešovitom komisijom koja će to ustanoviti i pratiti do samih izbora, a s druge strane jedan koliko toliko ravnopravno predstavljen u medijima svih kandidata koji učestvuju na tim izborima. I da se ne širimo dalje, ima tu sigurno još mnogo stvari koje bi moglo se popravi, ali je kratko vreme. Teo bi ovom prilikom da dopunim isto tako, ne znam da li je kasno, bilo bi dobro da su svi izbori 2. juna i da upravo taj izborni inženjering bude sprečen, jer to preseljavanje iz mesta u mesto, znači mi govorimo sad o Beogradu, znači moguće su manipulacije i za Niš i za Novi Sad, ali kada bi bili u istom momentu ti izbori u istom danu, onda bi koliko toliko to bilo umanjeno i sprečeno. Ali ajde da verujemo da će vlast da se urazumi u poslednjem momentu i da će pristati, barem za Beograd, na te fair izbore, a njima je jasno i danas, ko što će im biti jasno i posle 2. juna, da oni Beogradom ne mogu da vladaju. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.